U šestom kolu Srpske lige Istok fudbalski klub Radnički za vikend igra protiv Jedinstva iz Paraćina. Trener Marko Vidojević kaže da su igrači spremni da pruže maksimum na terenu. Dolazi nam Jedinstvo iz Paraćina, ekipa koja je bodovno izjednačena s nama. Mi u jednoj negativnoj seriji od dva poraza, jedno u kupu, jedno u prvenstvu, i imamo obavezu pre svega da napravimo reakciju posle ta dva izgubljena meča, naročito reakciju posle ove utakmice, jer smo negde i konstatovali da nam je prvenstvo neki prioritet posle utakmice u Knjaževcu, da podignemo pre svega nivo igre, pristup utakmici i obavezama koje imamo i da se vratimo na ono što smo radili prethodna četiri kola protiv jedne ekipe, kažem, koja je bodovno izjednačena s nama, koja je isto posle tri uvodne pobede ima bod iz dva kola, ali pre svega da stavimo fokus na to kako ćemo mi delovati, koliko ćemo dati na toj utakmici, koliko ćemo energetski biti spremni da se potrošimo i da, nadam se, zabeležimo tri boda. I Darko Stojanović kaže da je spreman za predstojeću utakmicu i da do sada nije igrao protiv Jedinstva iz Paraćina. Ekipa je spremna, kao što je šef rekao, ima malih povreda, ali vraćaju se polako i to. Posle dva vezana poraza, u nedelju nadamo se pobedi i nadam se da ćemo opravdati ulogu favorita. Utakmica se igra u nedelju 19. septembra od 16 sati na stadionu kraj Niševa.